Ah, et d'aller poche. Hein? Même. A promenilo se vreme. Promenilo se vreme, kaže. Vreme se promenio i narod se promenio. I narod se promenio. Da, i narod se promenio i zbog ovog korona. I mi starajemo, vidiš. Mi starajemo, jeste. I vreme se menja. Pa imali nešto, prodašli nešto. Pa slabo. Piše li narod čestitke? Ba, piče ga narod, sad piče ga. Pa šta kupuje jedino? Pa, čestitke. Za sam čestitke. Čestitke i dalje? Pa da. A ovo druge drangulije? Čestitke kupuju narod. A deca kupuju li ove? I ove kabe, ponekad. To je supruga? Da. Penzije si? Ma kakva penzija, da smo imamo socijalno nemoćice. A deša li radio ti je negdje? Ma nema nikde, nismo radili niče. Deca? Muka živa kume. Ajde, drži se, čuvaj zdravlje. Imamo zdravlje, ali nemamo drugo. Dobro, ali neki nemaju ni zdravlje, ni ono. Ima i gore od nas. Je li tako? Ajde. Da vidim kako radi ova radnja. A? Super. Ima li rabot? Ima. Ima? Ima. Sigurno? Nema ništa. Došao sam te iz Bora. Nema trenutno ništa. Iz Bora si došao? Da, da. Pa ko ti reče da odješ u Pirot? Kaže u Pirot dobro ide. Pa u Pirot dobro, svi kažu Pirućani škrti, škrti, ostvari kontra. Je li tako? Pa tako je. Ipak hoćemo da kupimo, a? Pa ide li? Pirućani bolje kupuju nego ovi iz Bora. Je li tako? Šta ide najviše kod tebe? Pa sijalice, prskalice, tako to. A ove čestitke pišu li djece? Pa slavu. Slab. Ovo je kapet, on će da ide sad. Pa? Za doček. Hoće, hoće. Pa gde spavaš? Pa, u djelu. Ajde. U Analuks. A? U Analuks. O, ti si gazda onda. Pa, da. Koliko plaćaš spavanje? Pa, 50-60 eur noću. Dobro, ide posao, znači. Ali, ti vera, bata. Ovo je sve tvoje radnje, a? Da, da, sve tvoje. Da, i ovo. A šta još? Pa imamo kalendari, prskalice, naočare. Da, čime se još baviš kad nije Nova godina? Pa, u hobi sam bokser. Profesionalni bokser. Bokser? Da, da. A? Daj mu ga, debeli, daj mu ga. Ajde da vidim. Ne, ovdje sam. Koja je poluteška, teška? Pa, pa što se ugo i toliko? Pa. Čekaj, pa bokser što stvarno? Da, da. Profesionalno? Pa, još malo pa ću da budem. Ima li neka para? Pa, onako. Oženi li se? Ne. Na moj? Još je rano. Na moj se želiš. Aj, čao. Koji ti je udarac najbolji? Pa ja znam boksbe. Kroše. Aperkat ili direkt? Kroše. Kroše kad ga rokneš u bradu. Nema ga više. A? Nema ga više. Gotovo. Ćao.